Tradicija vinogradarstva u Čortanovcima datira iz 18. veka, kada je carica Marija Terezija poklonila graničarima deo vinorodnih obronaka Fruške gore. Najviše zasada u Čortanovcima imaju Vojčani, koji već 20 godina organizuju pudarske dane. Vojčani su u to vreme kad im je podelila te parcele imali oko 2400 hektara površine, više malte ne nego meštani Čortanovčani što su imali, i od tog vremena pa do danas ta tradicija vinogradarstva i voćarstva u Vojki je razvijena. Zato smo i osnovali ovo udruženje Vojački pudarski dani da bi održali tu tradiciju i da bi preneli to, tu ljubav prema vinogradu, voćarstvu i tim pudarenju na mlađe naraštaje. A evo ko su zapravo bili pudari. To su bili ljudi koji su čuvali vinograd u vreme kada grožđe počinje da zre. Da ne bi napadali čvorci, da ne bi dolazili neki da kradu grožđe, da ovo. I obično do berbe, završetka berbe, pudari su bili u svojim vikendicama, malim, skromnim. Sad je to već malo drugčije, postalo je urbanije, tu je sad i asfalt i struja i frižider i televizor i Wi-Fi uređe, sve je sad to malo drugčije nego na recimo 50 godina unazad. U Čortanovcima, u svima poznatom Borovom gaju, 3. septembra planirano je i da se održi takmičenje za najuređeniji vinograd, najlepšu vikendicu, najlepše vino, najlepše voćne rakije, za najlepšeg malog pudara i najlepšu pudarku. Manifestacija će biti upotpunjena kulturno-umetničkim programom i izložbom dečijih radova osnovne škole Milan Hadžić iz Vojke. Posetioci će moći da probaju tradicionalno pudarsko jelo jupku koja se pravi od krompira, luka, slanine, dumst paradajza i naravno testa.